Nažalost, radovi počinju tek sa početkom školske godine. 4. septembra su izvođači uvedeni u posao. Od ponedeljka će krenuti i sa stvarnim fizičkim radovima. Žao nam je što to nije moglo da krene na vreme da deo letnjeg raspusta bude ovamo radovi, jer nažalost sada smo morali da preselimo decu u dve druge škole, u srednju školu ekonomsku i tehničku školu. Znamo da je i deci otežano i roditeljima zbog toga što će sve pohađati nastavu u toku popodneva u drugoj smeni. Nažalost, ne postoji drugi način. Postoje mnoge škole u kojima se trenutno vrše isto radovi, pa škole idu i u tri smene, časovi traju po 30 minuta. Na te stvari nismo mogli da utičemo, takva je bila procedura, evo, konačno je završena. I bez obzira što će se radovi odvijati u delu nastavne školske godine, mi smo srećni zbog toga, jer ipak će to biti ogromna stvar za školu i kada radovi budu završeni, bit će ovo sasvim nova, moderna, prelepa škola. Vrednost radova je negde preko 1.000.000 evra, negde oko 140 miliona dinara. Zaista je veliki posao u pitanju. Radit će se kompletno nova elektroinstalacija u staroj zgradi, promenit će se rasveta, podovi će se promeniti, vršit će se hidroizolacija na podovima, prvo se kopaju podovi jedno 30 cm, postavljaju se onda razne obloke, na kraju završna obloga će biti hrastov parket, tako da će to biti nešto što je stvarno trajno i vredno. U hodnicima će biti granitna keramika, svaka učionica će imati sprovedene instalacije za nisku struju, za telekomunikacije, tako da će u svakoj učionici biti projektori interneta, bit ćemo najsavremeniji. Takođe će se vršiti obnova i rekonstrukcija i mašinskih instalacija, vodovoda i kanalizacije, nova fasada sa mineralnom vunom od 10 cm, novi prozori, aluminijumski prozori, aluminijumska vrata, ulazna učionice, dvorište će se nivelisati i srediti, apsolutno će ovo biti nova škola po svemu. Koji izvođač radova i koji je predviđeni rok za završetak zaista obimnih radova? Izvođač radova je firma Expert Universal iz Beograda. Već su imali 10 radova preko Kancelarije za javna ulaganja. Iskusni su u tome i do sada nisu ni na jednom mestu zakasnili što se tiče rokova. Kancelarija za javno ulaganje nije imala do sada nikakve primedbe na njihov rad, tako da se nadamo i mi i lokalna samouprava da će ovo sve proteći u najboljem redu. Rok za izvođenje radova je 120 kalendarskih dana ili 4 meseca, tako da će do nove godine sigurno radovi biti završeni i bit ćemo presrećni da drugo polugodište krenemo ovde u našoj staroj novoj školi. Rekao ste da ste od jutra obišli seoska odeljenja, da li idete i u ekonomsku tehničku školu svakodnevno? Kako se deca snalaze, ajde to da vas pitam. Pa deci je bilo prvog dana nešto nepoznato. Deca se mnogo lakše snalaze nego mi stariji ljudi. Naravno, svakodnevno sam i u tehničkoj i u ekonomskoj školi. Imaju mnogo bolje uslove nego što su bili naši ranije, tako da deci nije nikakav problem. Ja ponavljam da stvarno nije postojala druga mogućnost i nije do uprave škole, nije do ničega. Takva su okolnosti, tako da ćemo zajedno morati da izdržimo ova 3-4 meseca da deca budu u drugoj smeni. Znamo da
to roditeljima smeta, neće imati dovoljno vremena za svoju decu, ali molim i roditelje za razumevanje da zajedno prevaziđemo sve ove krizne periode. Deca su disciplinovanija, vide kako se ponašaju, susreću decu iz srednjih škola i uče od njih i jako mi je drago. Znate, mala deca su nestašnija od velike dece, a sada imaju model, za vreme prvog časa se sreću sa starijom decom iz srednjih škola, pa vide kako ovi tiho izilaze, ne galame, ne trče prilikom izlaska iz školu. Tako da osjećam poboljšanje što se tiče discipline i kod njih.